Kristijan Golubović jutros je diskvalifikovan nakon žestokog sukoba sa Miljanom Kulić. Obezbeđenje je više puta reagovalo kako bi ih razdvojilo, a u jednom trenutku Milan Janković Orba ih je ometao u obavljanju njihovog posla. Veliki šef ovog jutra poslao je prvo pismo za drugarima, koje je obavestio o kaznama u vezi sa sinoćnim dešavanjima. Za drugari, ovim vas zvanično obaveštavamo da je Kristijan diskvalifikovan i da će televizija Pink preduzeti sve mere po ugovoru koji je potpisao. Osim toga, doneli smo odluku da Čorba bude kažnjen tromesečnim honorarom zbog nasrtaja i držanja obezbeđenja. Veliki šef, glasilo je pismo velikog šefa.